Ovde već, ajde da vas pitam, vi ste mi sad kao vodič. Ovde već čovek počeo da sređuje. Da, da, oni sređuju, evo, gradili su tu, imaju 100 komada ovaca. 100 ovaca? Da, ima, tu su baba, majka i otac. Ovaj mali, on je, žena mu je u Pirotu, ali on je svaki dan po 2-3 puta ide ovaj, za Rasnicu, za Pirot, tera mleko svako jutro. Ovaj, I njima treba put da bude u redu. Pa put je problem. Ovaj. Ali pogledajte kako uživaju. Da. Jeste. Vazduh. Rajka, dođe vam malo. Ajde na vama malo. Dođite. Jel ona živi u Pirotu? Ne, ovde. Tu živi? Da. Ona je meštanka. A imaju kuću u Pirotu dole, ali niko ne živi za sad. Oni su vratili... Dođite, Rajka, dođite da vas vidim. Ajde, izvolite. Rajka domaćica, stočan. Domaćica, ona je glavna domaćica, imaju... Bore, dobar dan. Dobar dan. Jel se znamo vi je? Zdravo, znamo se. Novinar. Dobro da vas na prepad ne uhvati. Sad mi je moj voditelj, to on je moj voditelj, rekao da imate 100 ovaca, što je za mene vest. Veoma značajno. Pa da. Kako to, kako se borite, ko to radi? Pa svi radimo, ali eto sad, trenutno nekoliko dana ja sama. Vi ovakva dama, da kažemo čuvana, ujutro rano? Ujutro u 5 sata. U koliko? U 5. I onda? I onda sve, imamo jaganci, muzemo ovce, onda se tere ovce ne ispašu. Do podne. I kojih čuva? Kojih pazi? Ja. Rajka? Ja muzem je. Prut? A ko je tu? Štap. Tu ja i moja majka. A suprug i sin dolaze. A oni su gražanje. Oni dolaze po potrebi. A jeste vi živjeli ste u Pirotu, poznati ste. I čime ste se bavili? Pa nisam nigde bolno radila. Radila sam u kartonažu jednu i... I ovo vam ne smeta uopšte? Ne, to vam posto. Ljubav? Da. Dobro, nije samo ljubav, je život. Nije ljubav, to je, da dobro. Pa dobro, ali... I interes neki. Da, stoku treba voleti. Da. Je li tako? Pa dobro, čuvali sam ja i kao mala. Otac moj je čuvao 120. I onda sam... Počeli ste ovo da sređujete? Pa sređujemo polako, sve je propadlo, mi nismo 30 godine. A ova dečica? To su iz Komšiluka. Iz Komšiluka. Moji su u Pirot, bili su tu, sad su u Pirot. Aha. Šta je problem ovde, Rajka? Put. Put. Put je najveći problem, vodosnabdevanje isto nemamo, evo tu česma. Evo, tu je česma pod kuće. Tu česma, ali u kuće nemamo vodu. Nemamo. Ali ajde, to je manje više, nije toliko veliki problem, to je rešivo. Ali put je izgleda nerešivo. A kažete mi... Ovaj, što se svi zaklinjamo, seoski turizam, hoćete li time malo se baviti? Vidim, ovaj deo kuće bi možda mogao da... Pa da, planiramo da... Imate u planu? Sređujemo tu kuću sad, počeli smo od ograde. Dobro, samo polako, ima vremena. Evo ruka. Jesu ovce sad večno sigurno? Na ispašu su sad. Još? Da, još. Jagnjadi ima? Ima još malo neko. Još malo, sve ste ih? Da, otišli. A, da. Oni imaju... Certifikat neki. Mi imamo organsku proizvodnju. Organsku? Da. Šta, ajde da dođem nekada nešto kupim. Šta prodajete? Jagnje i sir, mleko u stvari su... Imate li mlad sir? Imamo. Ne mogu kupim kilo? Može. Ajde, spremite mi. Mlad. Koliko košta? Pa dobro, nije baš mnogo mlad jer sad... E, ja hoću mlad da bude, meka. Eto, nemamo sad, nemamo baš. Počeli smo od prvog da nosimo mleko na... U mlekarsku školu. Da, evo tamo nas. Da. Plaćaju redovno. Plaćaju redovno. Naći u neki tank ili nešto jače i doći ću ovim putem do vas. Teremo ovim putem mleko, znači to je... Pa vi ga pola prosipate. Nije, pa dobro, ne prosipa se, ali... Ali su kolo... Ćao, deco! Ćao! Auto svake godine drugo. Hoće li da dođu građanje? Da vas obiću? Dolazi. Za vikend? Dolazi. Da napune torbe? Da. Prijetno. Prijetno. Rajka, pozdrav da zatvorim kapiju. Neka, neka. Ko je pravio kapiju? Suprug? Suprug, da. Bravo. Ćao.